Dobar dan, drage dame. Ovo ste vi spremali. Grožje domaće i sve. Sve je divno. Ovo je sa prave piške gore. Da kažem, slanina divna izgleda, ali ne smijem. A da vam kažem, mas sa levom paprikom, ništa lepše nema. Evo grožje sa Fruške gore. Već trude, trudili se sve. Hvala vam sve najbolje. Imamo jedan poklon za vas, predsjedniče. Evo imamo poklon za vas sa Fruške gore. Hvala vam. Ovde su vam pravi naši domaći proizvodi i naši ručni radovi što mi radimo. Mnogo vam hvala. Divni ste i... Predsjedniče, ja imam jednu želju. Imam jednu želju da vas pitam. Pazite, samo na... Morate držati. Ne možete. Samo da vas pitam na jednu želju, moj unuk je dobro. Možda sam nekod uvesio, čiji otra? Ponosan u stroju i budi uvek za Srbiju svoju. Ništa ne tražim, takav sam uvek bila, takva ostaću sve dok sam živa. Ne skrivam nikad osmeh svoj, jer ipak je on predsednik moj. Predsednik kaže u jednoj priči, Srbija je život moj, nikom na žulj stati neću, bilo bi kao da sam stao na svoj. Jednom se živi, dva puta je previše. Treba biti uvek svoj, s ponosom svakom reći mogu. Živeo Aleksandar, predsednik moj. Živela Srbija. Hvala. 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 Hvala.